Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Kao što vidite ispred vas i mene su višnje. Danas pripremam domaći kompot od višanja. Krećemo odmah sa radom. Najpre da ih operemo dobro i morat ćemo da očistimo od ovih koščica. I krećemo sada odmah. Znači prvo dobro da se operu. Dobro oprane višnje sada čistimo od ovih koščica i da vam kažem da sam sve ukupno kupila 700 grama. I evo, poštovani moji, kao što vidite, teglice sam poređala, one su zapremine 270 ml. Što se višanja tiče, evo, očišćene su i sada krećemo i dodajemo šećer. Znači, ja ću po 2 kašike za svaku teglju. Vi ako želite, možete i jednu. Mada je nekako ukusnije kada se ovako dodaju 2. I tako sve do kraja. Znači, teglica, zapremine 270, 2 kašike šećera. Idemo. I evo, drage moje žene, dragi moji prijatelji i pratioci, znači tegle su pripremila sam tegle, stavila šećer i višnjice sada lepo kašikom uzimamo i punimo. Eto ga, dobro, ništa strašno. Idemo. Evo je prva. Idemo sa drugom. Višnje su i pustile svoj sopstveni sok. I ovo kad napravite, verujte, ovo može baš dugo da stoji, nije bitno uopšte kada pripremate. Da li je septembar ili je juni. Potpuno je svejedno, verujte, posle pasterizacije to jednostavno traje. I tako sve do kraja punimo teglice. Idemo dalje. I sada hladnom vodom punimo teglice.
I na kraju, kada sve lepo ovako završimo, uzimamo tegle, naravno obavezno dobro zatvaranje. Ako poklopac neće da se zatvori, nego prosto ide svuda u krug ovog gornjeg dela, znači da poklopac nije dobar i takav poklopac zamenite drugim. Ja obično znam da kupim dva, uvek višak neka se nađe. I sada, evo ovako, poređamo nekih 10 minuta, evo obrnula sam, okrenula, znači poklopci su dole, da bi sav ovaj šećer sišao lepo i nakon toga kreće pasterizacija. I evo, poštovani moji, dragi moje žene, dragi moji prijatelji i pratioci, kao što vidite, teglice sam poređala, uključila sam na 90 stepeni, teglice sam odvojila jednu od druge i tako 90 minuta na 90 stepeni. Nakon isteka 90. minuta isključite rernu obavezno, molim vas, ne otvorite vratanca i sutradan, Bože zdravlja, kada svane novi dan, popijete kafu, izvodite tegle, one će tada biti potpuno hladne i nosite tamo gde vam je i preostala zimnica. Eto, toliko od mene, poštovani moji, neka se kompot od višanja pasterizuje lepo i ja ću također sutradan, Bože zdravlje, da izvodim teglice i tako malo po malo i ja pripremam. Svaka voćkica će biti pa ne znam, vidjet ću, podrum je najbolji za sve, verujte. Toliko što se tiče današnjeg videa, ako vam se dopada, pripremite za vašu dečicu, za vas. Sve vas pozdravljam, od srca vam hvala na svemu beskrajno, hvala mojim sestrama, mojim prijateljima, mojim pratiocima na ukazanom poverenju i kao i uvek želim vam svako dobro kako vama, tako i vašim najmilijima. Najpre zdravlja, sve ostalo koliko ima, hvala dragom Gospodu. I eto, toliko od mene, pa se vidimo ukoliko već sutra. Ljubi vas vaša Leta, ćao!